U susret 8. martu javno komunalno preduzeće Kruševac tradicionalno organizuje izložbu cveća u Kruševačkom pozorištu. Kao i svake godine, javno komunalno preduzeće Kruševac se potrudi da našim sugrađanima i sugrađankama priredi iznenađenja. Tako smo i ove godine, znači tu je veliki broj i komada cveća iz naše proizvodnje, ali i širok asortiman komada cveća iz uvoza koje smo uspeli da pribavimo, kažem opet, u skladu sa situacijom i merama koje su trenutno na stanju. Ono što mogu da obećam to je da će zaista biti širok asortiman robe i da pozovem sve naše sugrađane i sugrađanke da, iako je situacija ovakva kakva je, prosto sebi daju malo oduška i trenutke nekog opuštanja i mira i da onako kako budu uslovi dozvoljavali dođu i zajedno sa nama uživaju u zelenilu i cvetnim aranžmanima. Snežana Radojković, direktorka javno-komunalnog preduzeća, napominje još i da će se izložba organizovati u skladu sa svim merama koje će štab za vanredne situacije doneti za vikend. Izložba počinje 5. marta u 10 časova i trajeće do 8. marta.